Zastani, zatvori oči, zašto jesi? Zašto misliš? Zašto to? Ko si ti? Kad sam nađo mena, ne bavim se filozofijom da znao šta bi ti dao, da bi sumnjao pa sumnju proverio, da ne živi tuđe misli nego svoje, da ne kupe parom i prepadnu većinom, da razumem šta je vrda, a šta se samo tako zove, da ne budem senka neko drugi misli za mene. Da filozofija mene vodi na put, da te vodi na put na koji ne bira. Lače do gore, već dublje pira.